Dobar dan, tužilac Svetlana, je li tako, Zemunović, vi ste? Da. Ovde je Ivana Stanojević iz Stapara. Noća smo imali napad na prag kuće, pokušaj ubistva, obavešteni ste, ja mislim, o tome i dobili ste snimke, pa me interesuje da li ste nešto konkretno preduzeli i šta? Ja sam obaveštena o tom predmetu. I ono što su meni policajci rekli, postupajući policijski službenik, da je on izvršio uvid u vašu kameru tu gde je. Tako bar mene policija obavestila. Reklo mi je ono što je mene policija obavestila, da je bilo verbalnog duela, da je došlo do lomanja nekih daski na vašoj ogradi. Znate kako, mi smo napisali vama, predali smo tužbu i osnovnom tužilaštvu i višem, imate sve video snimke, znači prosleđene tamo, u pitanju je pokušaj ubistva motikom, je gađano na naša vrata gde se moj nevenčani suprug jedva sklonio, znači da ne bude pogođen, pa se je taj nasilnik vratio i lomio je moju ogradu i odvaljenim tim daskama od ograde je gađao u njegovom pravcu ponovo, nikakvo verbalno nismo uzvratili uvredama ili nečim sličnim, oni su počeli nas... Dobro, ja se vam izvinjavam, pošto evo ima lekare, saslušavam sada u svojstvu veštaka i vama niko ne uskraćuje pravo, vi ste podnijeli vašu krivičnu prijavu, policija je mene obavestila tako kako me obavestila, rečeno mi je da su oni izvršili uvid, da su bili na licu mesta i da su pregledali kamere zajedno sa Tasić Igorom i da su oni to sve videli i da će i oni dostaviti prekršajnu prijavu i već šta bude bilo. A što se tiče, vaše je pravo isto da podnesete krivičnu prijavu i onda ćemo videti šta se tu dalje, izvodit će se dokaz i sve što bude bilo potrebno i tako. Dobro. Vama niko ne uskraćuje pravo. Izvinite, ta ista osoba 11. maja gađala ciglama na naš dom u prozore i sad je motikom gađao i ona je na slobodi, ta ista osoba. Oni nisu ni zadržani, oni su odmah pušteni, mi celu noć nismo mogli da spavamo, u strahu smo šta može da im padne na pamet jer je otac od tog malog Vladimira pre toga došao, pozivao Igora na fizički obračun zato što pas naš laje u dvorištu, vređao ga je i rekao mu upalit ću te. Dobro, vi ste dostavili vaš taj video snimak i onda će se izvršiti sve dodatne još provere koje budu bile, vi ćete biti pozivani. Dobro, ja vas molim da nas zaštitite i preduzmete, mi smo građani kao i drugi, da kažem, pristojni građani. Da se to dešava bilo kome, bio bi zatvoren taj... Jer to od maja, apsolutno niko nas nije pozvao ni na kakav razgovor u tužilaštvo. Osjećamo se kao da smo prepušteni sami sebi, a šta mi da radimo, da se borimo mi? Ja se osjećam kao da vi stojite na stranu kriminala. Tako se osjećam. Vi ćete, kažem vam, vi ste podneli prijavu, vi će podneti prijave od strane policije. To je krivično delo, napad motikom na čoveka, to je krivično delo, nije prekršajno. To je tako i vama niko ne uskraćuje pravo. Kad nas ubiju, tad ćemo dobiti naša prava. Potrebno bit će urađeno i to je to, znate. Dobro, ja ću podneti krivičnu prijavu protiv vas. Po vašim prijavama kada budu stigle u tužilaštvo će... Da, protiv vas za vašu krivičnu odgovornost kao tužioca jer ne radite posao po zakonu. Jel imate još nešto da kažete? Pa ne, ništa, eto. Kažem vam, vama niko ne uskraćuje, podnećete vaše krivične